Danas imamo 15 minuta da vidimo ko će da napravi bolju krofnu u Minecraftu. Dobro ste čuli, veliki pozdrav ide za Nemanju, znači zašto za Nemanju, tako se zove čovjek, razumiješ, znači napisao nam je ideju za ovaj video, tako da veliki pozdrav za tebe, legendo. Gdje Simpe, kako je, šta ima? Ooo, gdje šta imaš, one brate, šta ima, lajkujte video ljudi. Lajkujte video ljudi, znači obavezno, a vjerovatno ste gledali kako me Impe zezno, znači pogledajte vi ovdje moje kući, a gledajte šta je ono vamo napravio, znači, halo. Impe, bala, slučaj, pusti sad, zanemari ovo, to je bilo i prošlo. Znači, čitovanja nema, odmah da to obavijestim, jesu? Nemaš, dosta, jedan-jedan. Ne, jedan-jedan, mora biti 2-1 za mene, ljudi. Pogledajte video do kraja. Tako je, tako je. Pogledajte video do kraja da vidite ko će napraviti bolju stvar i ocijenite dolu komentar od 1 do 10. Tako je, tako je. Znači, ovako, ovdje imate znak, kaže lajkujte video, tako da lajkujte video i predlažite dolu u komentarima šta želite sljedeći napravimo. A ovdje imate ovaj znak gdje piše ostavi sub. Jesi ti sub. Gdje si Impe? Halo? Ja šta sam nego, tu sam, tu sam. Halo, marš tamo na desnu stranu odabi, ovo je moja strana ovdje. Ovo je moja ovdje strana, ti tu gradi, pravi, razumiješ, znači aktiviraj tu Siri i da konačno započnimo sa gradnjom. Ljudi moji, na šta će ovo da liči, ja pojma nema. Please start a 15 minutes timer. I? Impe, da ti odmah kažem, ja kroftu nikad pravio nisam u Minecraft. O, eto ja sam pravio. Znači, iskreno, ono što znam jeste da mi treba, pa buraz, halo, nisam ja kriv, to nam bratina neka predložila. Znači, uglavnom, slušaj Impe, ja ću, koji boji, da vidim, aha, dobro, dobro, dobro. Znači, ovako, ja ću, bukvalno, da napravim 2D kroftu. Mislim, imam takvu neku sliku u glavi, imam i moram da koristim, znači za sad ljudi moji, ovo su tri primarne boje koje moram da imam, otprilike, sad ja već lupam gluposti, ali nema veze, e sad kako ovo započet, znači da bude krofna, jo Impe, da li će ovo valjati, a? Jo, brate moj, našta će, dobro si rekao, znači 1, 2... Stan, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, dobro, 4, pa ćemo onda ovako, pa ćemo onda ovako, jo, Impe, slušaj, što se mene tiče, moja krofta ne mora biti baš idealno okrugla. Ma ništa se ne skira, znači imao sam neku zamisao da to bude okruglo, ali kako sam sad krenuo nema od tog ništa. Dobro, ali ne vezi, polako, buraz, polako, rećemo da sam ja ovo htio, Impe, znaš. To ćemo mi da kažem. Ovo, šuti, ovo, moje božica čuva. Buraz, oj, kod mene krofne, Impe. Aj, pa šune kud nam krofne. Slušaj, kod mene, buraz, krofna će još malo kroz ih dvam ne izađe. E, odmi kroz bedrock. Jao ljudi moj, pa ja stašta ni, a braćo moje, de predlažite baš taj jače, e, nemojte nas zazat, molim vas. 2, 3, 4, onda ćemo ovdje, 1, 2, 3, 4, i jao, ja mislim dobro. Onda trebamo ovdje malo da spustim, 1, 2, 3, 4, dobro, znači 15 minuta imamo Impe. A da je, ne znam ti šta napravit ću je da je od zlata, razumije, znači ima da je napravim. Dobro, e sad ljudi, za sad, ja ovo je kao taj neki overlay, realno, znači izgleda okruglo koliko toliko, lajkujte video koliko još uvijek niste, a ja dok pričam, meni šta, vrijeme prolazi, jel tako Impe, jel tako, tako je, e sad, čekaj sad, šut, sad ćemo da vidimo, znači ja sad imam neku ideju otprilike da ide ovo na ovaj fazon, znači ništa se ne skirajte ljudi, šta ovako, šta priča? Ma šuti, pa te koncentrišiš. Ču, ja tebe te koncentrišim, gdje ba priča malo Impe, ej, halo. Evo sad ću. Dobro, ljudi, bit će ovo zanimljivo, znači dobro. Jesi to pogledao, jel mi viriš? Nisam, Borazba, halo, što bi ja virio? Jesi normalan ti? Šta ću ja vir kod tebe? Ne znaš ti, ma nemoj te sad tašno nogom u glavu udari, znači da dobro ne bude mjesec dana, a možda i dva. I jao ljudi moji, ovo zapravo ne trebalo biti ovako. Ovo previše je spušteno. Znači, e dobro si, šta ti radiš tačno? Dobro, ovaj može ovaj fazu. Dobro, i od prijelki, joj, ali neći da mi bude ovo jednako. Pa dobro ako radiš krofno, radi. Radi šut. Evo može ovaj fazon ljudi. Možda sam već zezno situješ. Ne vezi, aj vidjet ćemo. Koliko vremena imamo Impe? Halo? Ja pravim krofnu, Impe odbune. 11,5 minuta, dobro. Pa i ja malo, muna malo. A i ti, dobro je. Samo gradi, samo pravi i šuti, nikom ništa ne govori. Za sad ljudi, ovo je kao taj donji dio krofne. E sad ono što mene zanima, znači da li ja mislim da ću mora povećati krofnu Impe. Halo?
Oj, problema, buraz. Jeo, braćo. Jeo, pa koliko ovo neće ni na šta da liči. Samo polako, kogod bude sumnjio, znači, halo, nije u redu, definitivno. Nemojte sumnjati. Neka bude ovako malo izrandomizirano ovo čudo. Ne, vezi. Znači, ne mora biti idealno. Ne, vidite. Ne, impe. Pa, buraz, ne, vidit ćeš da će biti dobra kropna, eto. Iskreno, znači sad ćete da vidite ljudi moji, sad će ovo već da liči. Joj, dobro si, znači, halo, lajkujte video ako ste ikad pojeli krofnu u životu, a znamo da jeste, tako da, to je to. Uuu, pasi puraz, dobro izgleda kod mene, e. Ma ja sam sebe iznenađujem, šta hoćete sljedeći da pravimo ljudi? Joj, ovdje sam se možda zeznuo, može ovaj rad. Dobro, šta hoćete sljedeći da pravimo, obavezno mi napišite dole u komentarima. Obavezno pišete to, i nemojte da zaboravite da nas ocijenite. Znači, logično, tako je, znači vi ocjenjujete na kraju, vi... Oooo, Ipe! Halo, ja sam napravio 2D fazon, razumiješ, ali bura, znaš kako dobro izgleda. E sad, ono što me interesuje, koliko vremena imamo, da mi reci? Ne mogu stalno gledati, još 10 minuta. Još 10 minuta, Ipe. Dobro, ako imamo 10 minuta, ja ću probati da riskujem ljudi moji, da malo ovo upodebljamo. Znači, čisto da onda ne bude više, razumiješ, nako samo u jednoj ravni, to je to, jesi ovo ti? Aha, nisi ovo i ovca, dobro. Nemoj da sve vam viruje MPE. Ma neću ba, šta ti? Dobro. A ti viriš? Ko viri, buraz? Ti? Ne virim, bola, ljudi, ne dajte mi laka, brać. Aj, viriš to. Abo, da li je čovjek, et, vidite li vi ovo, ljudi? Jel vi vidite ovo, pa jel ovo u red? Dobro, ovaj može fazu neki, što da ne. E sad, znači, nek bude malo ovaj dio, kao znate, ovo je fil ovdje od ovih krofni. Topina je ovo. Šta je topina? Kod tebe, jel? Ouuu, znaš kako je dobra krofnica. Jel ozbiljno? Aha. Ouuu, dobro, vidjet ćemo koja će krofna na kraju da pobjedi. Znači, e sad, ljudi moji, realno, uuuu, kako dobro izgleda. Ipe, ja sam sam sebe iznenadio, brate. Ej. Ouuu, brate moj, čekaj sad, da uzmemo još malo neke ljudi moji vune. Znači uzit ćemo, nemoj da sme vam kopiruo ili nešto da si gledao, znači nogom što u glavu, da. Sumnjiv si, druže, sumnjiv si, šutiš, razumiješ. Ma koji sam ti sumnjiv? Na, halo. Skoncentrišem se da pravimo. Koncentriš se ti, ako te skoncentriše jednom nogom u glavu, neće biti dobro mjesec dana, međede jedan međetski. Dobro, ovo su ljudi ovi kao, znate ovi kao pahulj, mislim pahuljce, molim, dobro, ali znate na šta mislim. Ma šut, ne znam ja šut, ništa ne govori. Onaj ukras. Ukras, pa navra, ne mislim te pahuljice majmune, jedan majmunski abu, da li ljudi moji, može ovo tu, dobro, e sad da li da i ovaj donji ovaj dio malo podebljam, znači da bude sve ovaj neki fazon. Beži konju. Šta je bilo majmune, ne gledam ja tamo. A konju ovamo. Aha, marš majmune, jedan majmunski, dobar, dobro, sad je realno ova krofna se malo podebljala. E, Impe, od mojih krofnih se čovjek može i najezdat, budim iskren. Jel? Znaš kolika je krofna, buraz? Malo veća od tvoje. Pa ne znam kolika je kod tebe krofna, ali od prilike sam ja to rekao. Jel' tako, ljudi? Jo, nije 100%. Uuuuj, dobro si. Ništa, Impe. Ništa, ne gledam, buraz. Nemoj da sviriš, ej, gledam da li viriš, Impe. Ljud, lajkujte video. Pa Impe, halo, nije što ja hoću, ali tvoja krofna, mislim ja i da neću, razumiješ, ja tvoju krofnu već vidim. Pa buraz, jesi jel realan, ti šta radi? Dobro, može ovaj kao tu detalj, čisto reda radi malo, može i tu ćemo dodati jedan. Odlično, e sad da li sam ja zeznuo stvar sa ovim ljudi moji, znači sad da nije već predebljamo, ali ne veze, podebljamo i da valja i to je to. Ma da, vidi ovi ovci. Impe, da si ti nisi ovci pretvorio i da ne gledaš ovdje. O, jesti do sada li. Ne znam, buraz, moram da pazim, razumiješ? Ja ne koncentrisam. Dobro. Znači, Impe, kako što ima sa vremenom? Ja sam poprilično zadovoljan. Još 7 minuta. Molim! Ima još pofinaš. O, dobro, to je bitno. Znači, bitno je da se gradi, bitno je da se pravi. Ako nas razumijete, braćo moja, znači, to je to. Ja sam, Impe, da ti budem iskren blizu kraja, da završim ovo, sad šta mi preostaje? Sam ti završaj, mene ne zanima, ja imam još vremena. Ti imaš još vremena, dobro. Dobro, znači vidite i sam, ljudi moji, znači sad je već to bombona. Ovaj, da li mi još nešto fali ti, pa možda da uzmem ovako. Što nema, još neke boje, ajde možda ovo da probamo.
Znači ovo je onaj zapečeni kao dio, nek bude i taj fazon. Tako. Šta ba tako? Šuti ba, postavljam blokove. Dobro, postavljaj, nemoj moja. Pričat. Nemoj pričat previše. Uuuu. Pa ja sam ljudi doktor za ovo. Pa ja nisam znao čovječe. Auuu. Jo impe. Halo. Šta je? Uuu, krofnetine, druže. Joo, da vidiš kod mene, šta da vidiš. Uuu, dobro. Nemoj gledat. Ne gledam ba, ne gledam, smir se tu. Smir se, e, čekajte ljudi, ovako, karpet, da probamo, znači, ovdje kao, razumijete šta je ovo. Uuu, ne. Da li će snijeg impe istopiti ako ga postavi? Ne znam, vjerovatno. A? Možda i neće, bro. Vjerovatno da hoće. Možda i neće, realno, možda ne, mislim, ja ciljam da ne bi trebalo. Brate mi, svaka mi čast, znači svaka mi čast, mogu ti reći. Vidit ćemo, ljudi, vi na kraju ocjenjujete koja će krofta da pobjedi, znači čisto da se zna. Ovo se ne topi, što je bitno, veoma je bitno. Ovaj. Završava. Dobro, završava, tako je ljudi, završava, znači. Ja sam gotovo, mogu ti reći. Jel ozbiljno, koliko, čekaj impe, ja nisam još, ajde još malo ovo ukrasimo ovdje dole. Znači, ne, hoću, ovo, ljudi moji, pazite sada ovaj rad, da probamo kako će ovo da ispadne, znači, čisto kao reda radi malo, da ima neku podlogu dole, znači, pazi, iskreno, brate, ne znam na što će ovo da liči, ali ajde, de, joj, sam sekund, ljudi, ma nećemo ovo da raditi, ipak odustajimo od ovog, znači, trebao sam onda prvo ovo da napravim, pa tek onda na osnovu tog da pravim to sljedeće. Ajmo uzeti bone meal sad da malo sredimo ovdje okolinu ovu. Impe! Vidio, snimio sam, slučajno, jel? Joj, Impe, dobra, kod te je krofta, vidio sam pola krofne. Ajde, vidio sam šta si ti uradio. Nemoj gledat skroz, Impe, halo. Šut, ne gledam, gledam. Gdje sam pogriješio? Ooo, ljudi, odlično. Odde što, da li sam šta preskočio ovdje? Da li se topi ovo? Ne topi se izgleda. Dobro je, bito je da se ne topi ljudima. Ovo je kao taj neki, kao šlag gore. Čuj, vidi, slaga, majko, majmo. Šlag na tortu. Ali iskreno, brate, kod mene baš dobro izgleda. Joj, šta bi se još moglo dodati brz, da već ne pretjeram. Znači, šta ima... Pa evo ja kontam, ali već. Kako se zove? Ma to je to, ne, šta pretjerati. Jel ozbiljno? Ja gotov, definitivno. Jel gotov? Još 4 minute su nam ostale. 4 minute, Impe. Ne znam, da uvrijedi još sada. Stani, ajde da vidim sa ovim. Znači, sam da vidim. Ne ovo, čekaj. Moja veća izgleda. Jel to ti već gledaš, jel? Nisam, nego vidim da tvoja ne viri gore, pa ono. Dobro, pa ne vezi što ne viri, brate. Ali moja je, ja mislim, šira. Možda i nije, brate. Možda i nije iskreno, buraz. Ček. Sad sam došao, mislim došao sam upravo na jednu ideju, ljudi. Samo sekund, znači malo ovog. To. Dobar. Znači čisto reda radi malo tu da se šta postavi. Ovako. Gledaj, ja ću staviti shadow jedan dobar. Shadow. Samo ti stavljaj, buraz, ja sam završio ovo, iskreno. Keži, kravo, ovaj ovdje. Iskreno, ja sam završio. Ljudi, ajde odmah ocijente dole u komentarima ovo moje od 1 do 10. Znači sam da ovih stvar sklonim iz inventorija ovako. Znači dobro izgleda. Realno liči na krofnu. Mislio sam na prvu, znači kad smo prije nego što ćemo ih krenuti da neće ni na što da liči. Ali ovo već sad izgleda. Pa ja sam kontu, ali svaka mi čast kako sam. Ne, svaka meni čast ljudino. Svaka meni čast. Impe je završio tu, ajde. Ljud, lajkujte video. Mogu ja tu, ajde ti prvo dođi vam da vidiš moj krofnu. Ja prvo tvoj, hajde. Znači ja sam napravio krofnu ljudi, znači halo. Pazi ovu im. Uj, gledaj krofnice, druga. Buraz, realno ovdje gore, vidiš kako je. Ne znam šta bih rekao. Što ne znam šta bih rekao, nemoj te nogom ugla udari. Dobar šlag, dobar šlag. Nemoj te nogom ugla udari, znači vidi ovo. Halo. Dobro, mislim 2D, to je problem. Dobro, ali vidi, nije sad, nije klasičan 2D, brat. Vidiš da sam ovo proširio ovu. Sam dosta malo i radio, razumiješ na tome. Iskreno, sam sebe sam iznenadio. Daj neku, daj nešto. Halo, liči na krof... 8,5, 9. Uff, 9, pošteno. 9, čuje lučne, šta je? Kakva je moja? Šta je, babo? Šta ba, šta je ovo? Pa dobro, mislim... Moja krof nema rupu, ba. Aha, ovo je... Pa ja, šuplje, dobro. Pravi donat. Dobar. Gledaj. Iskreno, bura, dobro izgleda. A ovo je shadow, jel? E, to je shadow, a? Dobro. Odavde kad gledaš, vidio. Ja. Odakle? Dođi da viš. Čekaj. Ja. Da, još shadow. Još prava sjena. On udara sjene ovdje. Iskreno dobra. Ono. Pa ocjena. A kako će ja sad te... Moja veća. Joj, buraz, nemoj se ljuti, ali meni moja ljepša krofna.
A daj, bacaj. Ajde, slušaj. Što hoće, pa šta je kod tebe Impe? Moja grobna deblja, nek tvoja, tuz. Halo. Daj, vidi moja prava 3D krofnica. Pa vidi Impe, šta fali kod mene, bol, nemoj, halo, nemoj sad tu tražit laku jaj. Možete mi više sladoled, iskreno. Daj, ba Impe, kakav sladoled, znaš na što liči sladoled. Da si možda je ovo uradio, gledaj sad. Koji je, bol? Ovo je već bolje. Ajde, bana, pa dobro, iskreno, ajde, nije ni to loš. Jo, ali vidi, dobro je, u svakom slučaju, to je to. Joj, ne znam, ajde, daj ti jedno, ajde, daj ti osmici, jel pošteno? Isto, a? Šta isto, meni si ti devetku dao, ljudi, jel? Halo, ba, Impe! Pa jesi rekao 9, 8 i po 9 i da izaberem? Et, ljudi, odlučite. Odlučite, et, pošto mi ne možemo da se odlučimo. Tako je, realno jesu, mislim, dobra je krofna i ova i ona na svoj način. Što tiče ovog challenge-a, ja mislim da smo uspješno ga uradili, a vi ukoliko ste uživali u videu, ostavite like, ostavite subscribe, posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj!